krenuli smo dobro početak sezone, prva dva kola, bod u Užicu, tri boda protiv OFK Beograda. E, posle toga je usledilo Vojvodina, u zadnjem minutu smo izgubili 1-0 i tako smo onda vezali neki niz. Presudila je Zvezda koja nas je dobila 5-0, tu se napravila ta smena trenera. Došao je Dragi Kantlarovski, sa njim smo ušli i uspeli smo, što se tiče te šok terapije prema igračima, znači uspeli smo da dignemo momke, da homogenizujemo ekipu i da napravimo rezultat. Sad stojimo, znači osmi smo, 21 bod, 3 boda manje od, ja mislim, četvrtog, 6 od trećeg, tu smo pri vrhu. Naravno, taka je liga da smo i pri dnu, negde smo na sredini, možeš za čas sa jednom cenim porazom ili s jednim pobedom si gore ili dole. Uspeli smo i taj kup da dođemo do tog polufinala željenog, tako da, eto, zadovoljni smo. To je to za ovaj prvi deo. Završetkom jesenjeg dela sezone otvara se zimski prelazni rok. Da li se očekuju velike promene u timu Spartaka? Svu koncentraciju i sve smo položili, znači da koncentrisali se da Branimiru Aleksiću pronađemo novi angažman, novu sredinu. Smatramo da je on ostavio ovde veliki trag i da je vreme već. Mnogo se pričalo o tom njegovom odlasku i letos i pre toga godinama. Mislim da je sad vreme i sve ćemo uraditi da mu pronađemo novi angažman sad u toku zime. Mi ćemo imati sastanak, verovatno svi zajedno tamo sa šefom i vidjet ćemo da li nam trebaju na nekim pozicijama pojačanja, pošto, kažem, ukazala nam se prilika da se borimo za taj kup i daćemo sve od sebe da pokušamo da osvojimo. Ja neću kažem da osvojimo, ali ja od kada sam došao u klub, uvek sam nekako ispred sebe stavljao tu neku obavezu te neke Evrope sad. Da li će to biti kroz kup, da li će to biti kroz prvenstvo, sve je tako blizu, tako da ćemo sigurno pokušati da nešto uradimo. Koji su planovi za prolećni deo prvenstva i na šta će se staviti akcenat? Mi idemo, ja mislim da su i prošle godine bili, idemo u Budvu. Bićemo tamo od 25. januara do 10. februara. Imat ćemo tamo nekolicijenu utakmice prijateljskih i tako. Pa naš akcenat, ja opet ponavljam, taj kup i da kroz to prvenstvo se pokažemo da, naravno, nećemo se nigde predati, da god budemo mogli uzeti bodove, mi ćemo uzeti, ali taj kup će biti prevashodno naš glavni cilj, jer kažem i ponavljam, znači, 4 ekipe su prošle, svi imaju podjednako nadu da mogu da osvoje taj kup, tako da ne vidim što mi ne bi bili ti.